Pozdrav dragi moji, dobrodošli u moj kreativni video. Danas ćemo praviti prstenje. Kao što vidite, ja prstenje pravim sa žicom. Imam ovu bakarnu žicu koja je onako kao srebrna. Ovo je jedna onako posrebljena žica i uglavnom koristim nju ili aluminijsku žicu koja ima da se kupi različita žica, recimo evo ovo je aluminijska žica koja izgleda kao srebrna, a nije. Ona se jako brzo i lepo savija, tako da jako je lako napraviti prsten od njega. Imam ovako nešto i u srebrnoj boji. Onda kupim ovako nešto slično u ljubičastoj boji. Uzmem u crnoj boji, u srebrnoj, ima ih svih boja. A ja ću danas da napravim od ove bakarne žice. Ona je 1 mm debela. I evo, otprilike imam ovdje nekih 30 cm. I pokazat ću vam jedan najjednostavniji prsten. Ovo možda budem koristila za veličinu prstena. Otprilike ovdje pišu brojevi, recimo ja na ovaj prst nosim, jako retko nađem prsten i otprilike mogu da izmerim isto koji mi broj treba. Doduše nema da se kupi tako veliki prsten, retko kad ga nađem, i ovdje ima brojeve i onda ja po ovome sebi nešto tako napravim. Ali ovo mi služi sada kad budem napravila prsten kao, eto, neku veličinu ćemo napraviti. I zamotavat ću ovu žicu oko ovoga štapa metalnog koji je dosta i težak. A kao alat imam više ovih ovako kao klešta, koja su ovdje špicasta. To je jako bitno da mogu žicu da zavrćem. I isto to još samo možda malo veća i kvalitetnija. Zavisi kako mi bude potrebno, pošto ovi špicevi mogu biti deblji, tanji, duži. I ja momentalno imam ova dva para klešta. Onda imam ovako nešto za sečenje žice. Mogu vam pokazati jedno parče. Evo, recimo, samo se ovako uhvati. Mora se držati rukom da ne odskoči. Ja sa ovim jako lako odsečem tu žicu. Znači, ovo mi je obavezno potrebno. A ova mala klešta, dobro, sad ona nisu velike, ima da se kupe i veća. Ja nemam sad momentalno druga. S ovim može i da se žica drži i da se ispravi i tako. Uglavnom i njih koristim. A za početak, evo, kažem, počet ćemo da napravit ćemo jedan najobičniji prstenčić. Mogu da koristim ovo kao gdje ću da zavijam okolo, ali mi je ovo malo ovdje, nije baš skroz okruglo, tako da mi je sa ovim malo i teže. Ja ću uzeti otprilike, evo, moj lip gloss, on je ovako okrugao i na njemu mogu najlakše da napravim jedan prsten za ovaj moj prst, za koji i stvarno retko kad nađem eto, tu veličinu. Otprilike držim na pola, znači držim žicu s ove strane sa prstom na pola i savijam je jednostavno. Prvo, evo ovako, prvo ovaj jedan kao krug i otprilike na pola. I sada zavijam žicu jedan put sa ove strane.
A onda je savijem i sa ove druge strane isto tako. Dok ne dobijem recimo ovako nešto. Znači, savila sam dva puta. Sada ću malo samo da ovo stisnem da sve to bude onako lepo. I otprilike dobijem ovako nešto. Još to nije gotovo. Probat ću sada da stavim to na ovome, jer ovdje mi je nekako zategnutije. I povući ću skroz da mi bude zategnuto. I onda mogu da stavljam neke perlice ili bilo šta na recimo ovo jednu, na ovoj jednoj žici. Gledam, ovo je jako, pošto imam nokte i ovdje je jedna perlica, čak je ne možete ni vidjeti, ja moram da je uzmem recimo sa ovome da zahvatim, da bi mogli da vidite otprilike kolika je ta perlica. Znači, stvarno je mala, ali evo, ja ću je držati ovdje i samo ću je ubaciti, ali ona sad leti. Ubacit ću je ovdje na žicu. Dve. Uzet ću recimo tri. Samo moram da ih polako stavim. Znači, stavim tri ovako ovih perlica. Ovo su kao neke zlatne perlice. I na ovu stranu ću isto staviti tri. Naravno, može neke druge, ali evo, ja ću sad sa ovim da probam. Kada sam to stavila, sada ću da savijem još jedan put sa ove strane. I držat ću ove perlice i savijam i ovu stranu. Ali da mi se perlice ne povuku, da budu ovdje na gore. Znači, ovako da budu na gore. I moram sve lepo da stisnem. Ops, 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 ops. Otprilike bi trebalo da bude ovako. Znači, vidite, s ove strane 3 i dole s druge strane 3. Držat ću ovako da budu perlice ovdje dole. I ove dve sada žice, znači, skupim ovako. Ovu ću prebaciti na ovu stranu, a ovu ću da prebacim na ovu stranu, da dobijem nešto otprilike ovako. Ali stavit ću sada na ovome, pošto mi je ovdje lakše. Treba malo samo da se pritisne dobro. Ukoliko ne mogu da pritisnem, ja ću žicu da povučem. S jedne i sa druge strane. I onda ću ovaj deo samo da zavrćem. Znači, napravit ću kao jedan čvor. Ovo ću da zavrnem sa ove strane, a ovo sa ove strane. Evo, otprilike bi to sad izgledalo ovako. Samo da okrenem, pošto su se perlice, one se vraćaju. Trebale bi da budu ovako na gore. Da bi ostale gore, ja ću ih staviti ovako. Znači, otprilike evo, ovako bi to trebalo da izgleda.
sada, pošto evo s ove strane imam tri perlice, ja ću ovu jednu žicu da provučem, malo ću je saviti i provući ću kroz ovu prvu, evo, da bi mogla, samo da povučem, znači provući ću sa ovu otprilike i vraćam je ovako nazad i sad ove perlice ne mogu da mrdaju nigde. Isto to ću uraditi i sa ovom stranom. Znači ove perlice treba da budu na gore. Provučemo ovu žicu ispod. I uzet ću omakazice i seći ću sad ovaj kraj ovdje, pošto mi ovo ne treba. I sa ovim malim kleštima ću pritisnuti, pošto se vidi sada ovdje da ne bi ovo grebalo, znači ovaj kraj, ja ću samo da pritisnem. Sa jedne strane i sa ove druge strane. Evo, otprilike bi to sad izgledalo tako. Ja ću sad da vratim na ovome i vidjet ću da ga sada malo stegnem da bude i okruglo, da vidimo da li paše sad na ovo ovdje. Evo, otprilike izgleda ovako. Ovdje mi je lepo, ja ću sad okretati da bude sve lepo ravno i okruglo. I evo, gotov je prsten. Sad ćete vidjeti, pošto otprilike bi trebao da stane na ovaj prst, ali opet verovatno nije mi dobro za ovaj prst. Vidjet ću da li ću moći na ovoj ruci da ga prebacim. Ne mogu ni na ovoj. Evo, onda ću probati na ovom prstu. Ovdje paše. Izgleda otprilike ovako. I ove perlice će sad ostati naravno ovako na gore. I to je jedan od jednog običnog prstenčića. Znači može, samo sam, evo kao što vidite, vidjeli ste proceduru. Unutra sam žicu savila, ali mogla bi još malo da stegnem, da slučajno ovaj kraj ne bi me ovaj možda ubo, jer sam tu presekla. A sa ovim kleštima to može da se samo pritisne. Sada ću napraviti jedan drugi prsten od ove žice.
Isto tako, otprilike, isto jednostavno, otprilike ću uzeti 20 cm i presečem ovde. Znači, otprilike je samo ovo. Isto ću uzeti ovaj moj lip gloss na pola, znači žica stoji na pola. I prekrstim sa ove strane. Znači, dobro moram da stegnem. Evo. Da bude otprilike ovako. I opet ću da prekrstim. Držim ovde prstom u stvari. I ovu žicu okrećem sa ove strane. A ovu okrećem sa ove strane. Tako da dobijemo otprilike ovako nešto. I pošto imam nokte, meni malo teže. Znači, ovu okrećem sa ove strane. A ovu ću opet da okrećem sa ove strane. I držim tako sve prstom i idem u krug. Znači, i držim, samo moram da držim dobro. Evo, otprilike neka bude ovako, neću više, da ne bude prevelik. Ili, ne, ajde još jednom ćemo. E sad moram da vidim. Otprilike izgleda ovako prstenčić. Ja ću da presečem otprilike isto ovaj deo. I ovaj ću preseći ovako na pola, tako da mogu da savijem na dole. Evo, otprilike da bude ovako nešto, znači ostane ova dva kraja isto. I to ću sa ovim makazicama sada da savijem ovu žicu, znači s ove strane, vidite. Ja ću da je savijem unutra, pritisnem, a isto tako i ovu žicu. Sve ću to sada da pritisnem sa ovim kleštima, malo da ispravim. Znači, samo pritisnem. Moram samo da vodim računa, evo da se ne ubodem. Ovaj deo bi u stvari trebao da se ovaj kraj da se istrpija. A ja ću ga iseći još malo. I probaću da ga savijem ispod. Znači ovdje ispod. Tako da mene ne bode i savit ću samo ovaj deo sa ovim kleštima i prsten je gotov. Evo. Ovo je drugi prsten. Lepo izgleda i dosta je stabilan ovako i može da se meni odgovara na ovaj prst, naravno. Njega mogu isto da ovde sad izravnam. Da mi bude recimo ovako okrugao. I da može da mi stane na prst. I eto, to je neka druga mogućnost. Ove žice ima da se kupe na internet, ima da se kupe u prodavnicama.
verovatno gde ima ovako ovih žica ili tamo u radnjama gde ima da se kupi za pravljenje nakita. Ja ovakvu žicu imam i u zlatnoj boji, i deblju, i tanju, i mislim, ovo je sad aluminijska žica. A ovu koju sam sad malo pre koristila, ona je od bakar, ali je kao srebro. Znači, dosta je kvalitetna i ne crni i izgleda kao pravi prsten. A evo, pokazat ću vam otprilike, ja sam već nešto napravila. Evo, recimo ovako nešto, i ovo sad slobodno možete nositi na ruku, na prstu, i nema nikl, znači za ljude koji su alergični na nikl, otprilike izgleda, ovo je jednostavan prsten, samo se ovako namotava okolo. Isto to sam napravila sa ovom perlicom, znači motala sam perlicu okolo, pošto sam stalno radila sa ovim lip glossom, to je neka veličina za ovaj moj prst. A kad bi radila manju, ja uzela sam ovaj lip gloss, onda mi je za ovaj prst. Znači, uvek ovo mi je bolje ovako kad je skroz okruglo. Tako da, jako mi je lako da to napravim. Imam još neke koje sam napravila, pokazat ću vam. I stvarno je svaki za sebe lep. Unikatni su. Ovo su neke kao perlice, vidite kako se lepo sija. Stvar je u uvijanju. Znači, fantazija, ne znam, ja nekako nisam ni jedan po nekom planu radila, nego sam eto čisto iz glave onako fantazirala, savijala, uvijala žicu i dobila sam ovako nešto. Onda imam ovako nešto i ovo je jedan jako lep prsten sa dva mala kao cirkona i četiri perlice ovde i on je isto jako lep. Kao što vidite, predivno izgleda. Dok ovaj cirkon sam lepila sa lepilo koje lepi za sekundu i malo je izgubio sjaj zato što je ispod lepak. Inače su cirkoni jako lepi, ali dobro, to je možda sad nije ispalo perfektno, a sad ću vam pokazati kako izgleda taj cirkončić. Znači, on je stvarno lep. Evo vidite kako se on sija. On se jako, jako, jako lepo sija. Kao kristal. Ali dole sam stavila lepak i kada stavim lepak, on izgubi malo sjaj. A dobro, to je greška sad. Sad znam da ne moram tako više da radim. Onda sam napravila ovako jedan prsten koji je interesantan. I ovo sam isto savijala, a sad ću vam pokazati i kako izgleda. Pogledajte. Ovo je stvarno jednostavno, znači savijala sam žicu samo okolo i ovo je pravi ukras za prst. Naravno, ovo prstenje može da se nosi i ovako samo na ovim krajevima i jako ukrasno izgleda, znači stvarno izgleda lepo kada se stavi. Evo, ja sam recimo ovaj prsten samo savila sa žicom i na kraju sam stavila onaj lepak na krajevima, evo vidite. I ovu perlicu sam stavila unutra i stavila sam onaj lepak za sekundu. I meni sad ova perlica ne može da izađe više jer je ovde stvarno zalepljena.
I kažem, jako lepo ukrasno izgleda kada se stavi ovako na prsten, na prstu. Onda pokazat ću vam sad još neke koje sam isto tako sa ovim lepkom zalepila. Znači, stavimo ovdje negdje na sredinu lepak, provučemo u perlicu kroz ovu spiralu i ostavim nekoliko sekundi i ovo se osuši i onda više ne mrda nigde. I evo, sad može to tako da izgleda. Ja, eto, to je nešto što sam, što volim da radim. Imam jako, jako puno sam ih napravila. I mogu da napravim sad, recimo, još jedan sa ovom žicom. Pa ajde, vidjet ćemo šta će ispasti. Ja stvarno nemam neki plan. Uvijek uradim otprilike. Evo, otprilike neka bude 30 cm žica. I malo je ispravim ovako. I opet koristim ovaj moj lip gloss. Ja to sad pravim po nekoj mojoj veličini. Vi možete izabrati, naravno, po vašem prstu. Uzmete konac i zavežete i onda izmerite koliko je obim. Ako dobijete, recimo, 57, onda imate veličinu 57 do 60, recimo. I otprilike tako. Ovo ima da se kupi. Ovo, imate, i ja mislim da ima ovo i od plastike da se kupi, sad ne znam gdje, ali u nekim prodavnicama sigurno da se nakit, ko pravi nakit. I eto. Znači, može da se savija i ovako, sa od prilike, od početka, i samo savijete jedan put, dva put, tri put, recimo. Evo. I dobijete ovu spiralu. E sad, može da se iseče, recimo da budu dve iste strane, otprilike, ovdje negdje. Znači, dobili smo neku spiralu. Sad ćemo malo ovo da sastavimo. Ili, ajde, ovako ću da malo povučem, da ovo bude ovako stisnuto. Ali to mi je bolje na ovome ipak. Jer ovdje mi je onako čvršće i ja mogu to sve sada lepo da povučem. Ukoliko mi ne ide rukom, pošto imam nokte, ja ću sad ovo da povučem sa ovim ovako kleštima. Otprilike izgleda od pozadi ovako, naprijed je ovo. E sad, imamo ova dva kraja. I sad možemo da savijamo ove krajeve. Znači, evo ovako, ova klešta su jako važna. Što su tanja i što je ovo duže, to je bolje. Znači, uhvatam ovaj jedan kraj ovako sa špicom i samo okrećem ova klešta i dobijem ovako nešto. Znači, i onda sad uhvatim dole, ovdje dole, i još jednom zavrnem. Malo ću stisnuti ovdje. I dobijemo ovako nešto. Isto to uradim i sa ove strane. Znači, ovu žicu uhvatim ovdje na kraju, savijem jedan put i ovdje uhvatim dole i još jednom savijem, samo što sad mi klizi. I dobijem isto sa druge strane, isto to. E sad,
pošto je sad ovo stoji ovako, još jednom ću staviti da vidim ovdje na ovome da li je dobro. Uzet ću ovo, malo ću stisnuti. I sad to izgleda tako i sad, pazite, znači sad vatam ovaj kraj i zavrćem ovako na desno. Evo, isto to uradim i sa ove strane. I otprilike dobila sam na krajevima ovako nešto. Evo. Sad samo da probam, pošto, evo, otprilike, malo ću ispraviti na prstu, izgleda ovako. Evo. Tako, uzet ću opet jednu parče, otprilike, da vidimo, 30 cm. Isto to ima da uradim, malo ću ispraviti i savijat ću sa ovim mojim lip glossom, ovaj mi je lip gloss baš, ali ću malo duže ostaviti ovaj deo, znači otprilike, evo vidite koliko je, jedno 6 cm, 7 i s ove strane ću da, ups, da savijam i da držim. Savila sam 4 puta. Otprilike 4 puta. E sad, s ove strane, kad dođem, ovu stranu pritisnem na dole, a ovu ću s ove strane, tako da dobijem neki kao ukršteni deo. Otprilike. Evo, otprilike bi izgledalo ovako. Stavit ću sad opet, probat ću da vidim da li će ove perlice, evo. Ova će perlica stati s ove strane, a s ove strane ću staviti drugu perlicu. Ups. Isto. Da. I možda još jednu. Da vidim da li će biti lepo sa dve i s ove strane dve. Tako da mi prsten bude baš bogat. A ove se perlice jako lepo sijaju. Ova ne može, nema dovoljno, nije rupica dobra. I evo sad imam praktično 4 perlice. I sada ću da probam da stavim na ovome, da lakše mogu da savijam žicu, znači moram i da držim. I prvo ću saviti ovu stranu, držim perlice ovdje pa ću saviti ovu stranu. I otprilike sad bi to izgledalo ovako. Znači, sad mogu da maknem. I savijat ću sad ovu žicu okolo ovoga, ali morat ću bolje da držim na ovome, jer ovdje mi je lakše. Znači, savijam u krug. I sa ove strane. Sad mogu ovo da maknem, vidite. I savit ću ovu žicu na dole. A ovu ću da gledam da savijem isto na dole, ali moram malo da stegnem.
ali da mi se ovdje ne vadi. Da, moram još jednom da probam. Znači, ovaj deo koji mi je špicast, njega ću saviti na dole, ali ovdje moram da držim jer mi se žica pomera. A to ću s ove strane da savijem. Koristit ću ova mala klešta i pritisnut ću žicu da ovo izravnam. Da, nije baš ni jednostavno, ali je kreativno. A ovu žicu s ove strane i nju ću saviti unutra. I ovo je sad nešto unikatno što nema niko, samo i ja imam. I evo, gotov je prsten. Evo, meni ne može da stane na ovaj prst, ali ću probati da ga stavim na ovaj prst. Evo. Naravno, ovo bi mogla malo da ovdje pritisnem i da izgleda malo tanje. Tu bi mogla jedna žica da se uvije, ali ne bi ja sad to, znači ništa tu, samo može ovdje da se ovako savije. Evo. Znači samo se malo pritisne i recimo ovako. I evo, prsten je gotov. Ovo mi je jako lep. Stvarno je izuzetan. Može tu stvarno i lepe perlice, crvene recimo sada imam. Imam, ali sigurno negdje u regalu. Trebalo bi da izvadim. Ali pogledajte kako je lep. Znači ovaj prsten je stvarno lep. Okrugao je. Predivan je. Ništa mu ne fali, može da se stavi i na ovaj prst, lepo izgleda, nikoga nema. Samo morate ovdje, ako ovako nešto radite, znači ova žica ne sme da viri, da se ne bi ubola, ona mora da se provuče, da se savije ispod. I eto, to jedino što je malo teže. I ovo je sad gotovo, znači stavila sam onako, savila sam žičicu ispod, tako da je stvarno super izgleda. Evo, za ovaj prst je idealno, lepo izgleda na ruci i evo, može i na ovaj prst i okrugao je kao što vidite. Može i samo dve ove spirale da se naprave, ne mora biti četiri, ali ja sam eto napravila četiri. Treba da mi stigne i zlatna žica, znači isto ovakva bakarna žica koja je pozlaćena, a ova je posrebljena, znači sa srebrom. I evo, kupili smo na internetu, ima neka prodavnica gdje se elektronika prodaje i oni imaju ove žice. Moj muž koristi ovu žicu recimo za neke njegove funk antene i on je naručio ovu žicu, ona je 1 mm, ima ova žica i od 6 mm, i od 8 i od 10, znači jedan onaj obim
ove žice, ja mislim, kako beše, 10 mm ili ne, ne znam, moram da vidim tačno da vam 1,2, da piše ovde 1,2 mm je žica debela. Ima od 0,6, 0,8 mm, 10, 1 mm, 1,2, 1,4 i tako dalje i tako dalje. I što su deblje, lepše izgleda, naravno. A dobra je i tanja žica, lakše se savija. Još nešto interesantno što sam napravila, to je privezak. Od, isto od ove žice, ali u zlatnoj boji. I ja sam ovako napravila jedan privezak koji sam savijala. A to vam je jako lako da savijete. Stavila sam ovu kožu kao lančić. Znači tamo se stavi oko vrata i ovo je isto bak, ovaj, aluminijska, ali široka žica i to je kao, eto, stavila sam kao neki privezak. Znači ovako nešto kad uzmete, znači možda se naruči, ja ću vam staviti link gde može ovaka žica da se naruči. Ovo je jako lepo i ovo može da se, znači s ovim kleštima, kad ovako uhvatite i zavrnete jedan put, razumete, onda možete da uvijate praktično, evo samo da ja ovo ispravim, i sad možete ovo da uvijate i rukom, evo. Znači samo se uvija, pošto je ovo aluminijska žica i ona se jako lepo uvija. I dobije se ovako nešto. Naravno, verujte mi, ovo može biti i jedna predivna narukvica. Ali dobro, sad evo ovako ćemo. Samo proba. I s ove strane isto to. Znači, samo dva puta ovako zavrnem, malo ispravim ovaj špic da me ne bode i savijem otprilike. Sad ću staviti kao narukvicu, ali moram da okrenem ovako i ovako. Izgleda sad kao narukvica sa ove strane, prelepo izgleda, jednostavno, naravno kad skinem moram malo da povučem, ona može naravno da se ispravi, znači po ruci, i samo se navuče, zategne, pritisnete. Ovo je jedna lepa narukvica koja može da se naravno napravi da to bude i lepo okruglo. Tražim, evo, uzet ću, pošto se sad snalazim, uzet ću ovu kolonsku vodu. I samo ću ovu narukvicu da mi bude okrugla, znači da je savijem, pošto moram da se snađem. Evo, ovo bi bilo dobro da bude dupla žica, onda je još lepše, čvršće, ili ovako tri žice pa napravi se kao pletenica ovde. Znači ovdje bi bila pletenica i stvarno ima lepih mogućnosti za narukvice, a ova mi je baš top. Uopšte nije teška, može da se savije.
nigde ne grebe. Stvarno je perfektna. A jako je ovako ukrasna i ne mrda nigde, evo vidite. Nigde ne mrda, ne mrda. Još da sam stavila neke perlice na početku, bilo bi super. A ja sam naravno toliko prstenja napravila da stvarno treba da ih stavim u prodavnici, jer eto zbog toga ih i pravim. Svaki je za sebe lep, svaki prsten je za sebe lep. I ja tako provodim vreme zato što stvarno volim da napravim. Evo ovo sam recimo napravila. Stavila sam samo jedan onako plastični cirkon, nešto, nije nešto specijalno, ali koristila sam gotov model za prsten koji se ovde razdvaja. Znači, kupi se samo ovo kao kostur i onda se samo stavi kamenčić. Evo recimo i ovaj mi je lep. Svaki je prsten za sebe. Evo i ovaj. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko imate pitanja, slobodno pitajte. Ja nisam sad profesionalac, ja samo eto volim tako nešto da pravim. Imate na internetu dosta tako tih stvari. Evo recimo ovo je obična žičica. Ja sam ovu žicu dvostruko kao pletenicu napravila. I onda sam jednostavno umotala. I ovo je stvarno lepo. Ne grebe nigde, jednostavno je, ne crni, mogu da je nosim dan i noć, znači nema ništa štetnog u ovoj žici. Ovo je aluminijska žica, niti crni, niti dobijete neku alergiju, jedino ako ste alergični na aluminijum, a nema nikl u sebi. Znači, to je bitno. Eto, staviti moj prsten nazad. I ovaj drugi moj prsten, pošto sam ove juče stavila i volim da ih nosim. Narukvica je naravno specifična. Može tu lepe mustre da se naprave. Evo, ovu narukvicu sam ja imala, pokvarila, ali sam je kupila možda prošle godine i trebale su mi perlice ovako ove. Ove su perlice dosta skupe, kupite možda 50 komada, košta 2-3 euro ili više čak. E sad, pošto ja imam ove narukvice, ja sam ovu pokvarila, ona je koštala 1 euro. I evo vidite, ona je na gumici. I imam onda ove perlice i tako ih mogu iskoristiti, ali su jako lepe ovako za prsten, zato što se lepo sijaju. Ovo su obične perlice, ja mislim da imaju kod vas u kineskoj radnji, od nekih narukvica ili od nešto skinete i imate kao neki model da napravite. Imate, eto, perlice, ja ih kupim u internetu i ovako ih stavim u kutici. Imam ove prozirne, imam veće, imam manje. Samo što, eto, rupica recimo neće prođe kroz ovu žicu. Neke hoće, neke ne. I isprobam jednostavno. Ovo je neki za narukvicu magnet, da se zatvori narukvica. Stvarno imam jako, jako lepih ovih perlica, imam i crvenih. Recimo, imam ovako neke cirkone koje imaju rupice s ove strane, ali mi tu treba skroz, skroz tanka žica. Ima dve rupice s ove strane, tako da mogu da napravim jako, jako lep prsten. Čak
čekam da mi dođe žica. Znači stavi se ovako na ruku i ovdje ima dve rupice i s ove strane ima dve rupice i onda treba samo da provučem tu žicu i da umotam i imam jako lep prsten. A ja sam u Tedi kupila ovako, košta 1 euro i dobijete ovako cirkone. Prelepi su, stvarno su prelepi, izgledaju kao svarovski. Oni su sad samo lepljivi, znači ovdje su zalepljeni i svaki ima rupicu, tako da može žica da prođe kroz nju. Recimo, evo ovdje imam žicu tanku, ali ovo je mnogo tanko. I mogla bi, evo sad da vam pokažem kako bi to izgledalo. Evo. Znači, samo prođe ova žica. Meni treba malo deblja. Ovo je možda 2 mm, možda 4 mm. Meni treba možda 6 mm ili 8. I ima i ovdje rupicu s ove strane. Znači, ima dve rupice. I naravno, mogućnosti su velike, ali mnogo bi lepo izgledalo. Evo, ja ću da isečem ovaj deo da mi ne smeta. Samo da vam pokažem. Eto. Samo da prođe kroz ovo. Da, sad se malo iskrivila žica. Samo otprilike da vam pokažem. Znači, kada se stavi žica, prsten će stajati super. I imat ću jedan lep, lep prsten. Ovo mi je sad, samo čekam da mi dođe žica i onda ću napraviti najlepši prstenje što postoji. Eto, dragi moji, kažem, ukoliko vas nešto interesuje, ja ću vam staviti link, par linkova gdje možete da kupite ovu žicu. Naravno ovdje u Njemačku, a vi pogledajte u nekim električnim prodavnicama, aluminijska žica koja se savija. Ili bakarna žica koja je posrebljena ili pozlaćena. Znači, treba vam 1,2 mm. Ili 1 mm. Obim ove žice 1 mm. Ili 0,8 mm, tako prilike. I ona se, kao što ste vidjeli, lepo savija. Evo, uzela sam u ove boje, tako da stvarno mogućnosti su jako velike. Evo, još jedan lepak imam. I dosta toga kupim, probam. Ovo možda se ugradi u ovako, recimo u ovakoj narukvice, ovo su listići. Ja ovo kupim u Tedi za 1 euro. A, interesantno je, može ovdje žica da prođe kroz ovu rupicu, pa nešto napravite, fantastično. A kod Kineza, ja uvijek kad idem u Srbiju, ja kupim cirkone i tako neke priveske. Ne znam sad šta da vam kažem, imam dosta toga i dosta toga kupim, a pokazat ću vam sad jednu kutiju, samo da vidim gdje mi je. Ovako ja kupim ovu kutiju i kupim priveske. Znači, kupovala sam, evo vidite koliko ih ima. Imam svakojake priveske i zvezdice i ovu ruku od Fatime. Onda imam ovo, kako se ovo zove, Unendlich. Ja mislim na nemačkom, ne znam sad na srpskom. Onda ovako, kao cvetići. To sve možda se ugradi u narukvice, prstenje, priveske, evo, violinski ključ. I kažem, ja sam naručila iz Kine, isto tako kupim 50 komada, platim 5-6 euro i meni je to super. Kupim i na eBay, kupim u Tedi, listići,
i svaki je za sebe lep, tako da stvarno puna sam ideja i stvarno lepo izgleda sve. Kreativna sam, prodajem, napravim, kupe ljudi, nije da ne kupe. Ručni rad se ovdje jako ceni, što je za svaku pohvalu. Evo vidite, i životinjica, ovo je kornjača. Ovo nije, ovo sam od nekog mog lančića štikla. Eto, ali eto, hoću samo da vam kažem da uvijek možete nešto lepo da kreativno uradite, kupite ovako delove, možda ima kod nas negdje na internetu za pravljene nakita, raspitajte se, uvijek može nešto da se napravi lepo, kupi se žica, kupite onaj kao lančić na metar, možete napraviti predivne ogrlice, narukvice i to sve. Eto, dragi moji, ja ću sada završiti moj video i nadam se da vam se dopalo. I vidimo se uskoro. Ovo je bio ekstra video jer sam večeras htjela stvarno da vam pokažem. Eto, par prstena. To nije sad nešto specijalno, nešto posebno, ali sve nešto onako neplanirano. Znači, nemam neku... nisam imala neku sad mustru pa da vam pokažem, ali opet sam vam pokazala nešto pa će vam se dopasti sigurno. Eto, ljubim vas puno, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!